Idemo daleko da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane kod niko. Mi smo sada tu kod niko. U dobru i u zlu kod niko. Mi uz tebe smo kod niko. Ja se u akciji. Zdravo, ima li koga? Šta? Gospođa Herc nas je uhvatila u krađi. Naterala nas je da joj damo mobilne telefone. Hej, stvarno izgledaš iscrpljeno. Šta si radio noćas? Radio sam na jednom programu za naprednije istraživanje. Radio sam na pretraživaču koji pokušavam da napravim da bih pomogao eliti pri traženju informacija o materializaciji u tornjevima u Lioku. Samo zamisli šta će sve da otkrije kada dođe. Biće zadivljena. Stalno mislim o tome. Jedva čekam taj dan. Da, biće fenomenalno. Zdravo, Ulriče. Ćao. Okej, momci, vreme je da se malo pomučimo. Vidimo se, Yumi. Yumi, čekaj. Da? Jesi li ti dobro? Jesam. Zašto pitaš? Samo, pitam. Vidimo se kasnije. Važi. Ulriče, polazi! Ulriče, ne znam kako ovo da ti kažem, pa ti zato pišem. Uvek sam ti se divila. To već dugo želim da ti priznam, ali nemam hrabrosti. Takođe, nisam bila 100% sigurna, ali sada jesam. Volim te. Potpisu u Yumi. Pazi! Hej, jesi li dobro? Kako je to moglo da se desi? Ulriče, ništa lično, ali tvoja igra je bila strašno čudna. Ja se slažem. Čak je i Jeremy danas bio bolji od tebe. Nisam razmišljao o utakmici. Idemo, a? Nema šanse. Prvo nam reci šta se događa. Pa, dobio sam pismo od jedne devojke. Pismo kakve one šalju kad su... On se zaljubio. Urlik se zaljubio. U tome i jeste problem. Nisam zaljubljen. Mislim da nisam. Ne mogu čak ni da porazgovaram sa njom. A možeš li da nam kažeš ko je srećna dama? Mora da se šališ. Neću nikome reći. I još nešto. Nemojte ovo da prenesete Yumi. Ne želim da se pročuje. Ode, ja sam li stvarno igrao bolje od njega?
Mili ili Tamija? Ne, one su mnogo mlađe. Claire? Sandra? Ne, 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 one su baš male, a i znaš, nekako su nesigurne u sebe. Emily! Da, ona je! Vidi, ja sam stručnjak za devojke, a ona je i lepa i zgodna. Ona se zaljubila u njega. O? U koga se zaljubila, Emily? U Jima. Emily je luda za Jimom. Šalite se, mada kažu da je ljubav slepa. O, izvinite. Kiwi? Ko ti je to uradio? A? Dođi, bežimo! Kiwi! Uopšte ne izgleda dobro. Mislite da je ozbiljno? Ne brini, ode. Brzo će da stane na noge. Mislim, na šapice. Donela sam tablete i sterilne zavoje. Hvala, Yumi. Uđi. Ovo će da ti pomogne. Yumi, dođi, molim te. Hteo sam nešto da ti kažem. I ja tebi. Kažu da je Emily zaljubljena u Jima. A, u Jima? Od mi je to ispričao. Neverovatno, a? Sad moram na čas, vidimo se. Ej, šta je ovo bilo? Nemam pojma. Onda sam čuo zujenje kod drveća. Tamo sigurno ima opasnih insekata. Hvala na informaciji, pobrinuću se za to. Pokušajte nekako da ih privučete. Idemo! Moramo da stignemo do ambulante. Ali šta je sa Urlikom? On će da se pobrine za njih. Ona mu brzo! Hej, povređena si, Yumi. Nije ništa ozbiljno, Ulriče. Mala grebotina. Mislim da sada možemo da krenemo. I? Gospodin Bennett je imao sreće. Da ga je ubola samo još jedna. Da, tako je. Ali mu još uvek nije dobro. Direktor je poslao po pomoć. Režit će se osinjaka. Ne znam šta vi mislite, ali ja... Misliš da je bio Ksena? Prestani već jednom, uvek je bilo osinjaka i nezgode se stalno događaju. U pravu si. Ali ove ose su jurile samo nas, nikog drugog. Mislim da bi ovo trebalo proveriti. Pokušat ću da kontaktiram elitu. Ja idem na čas, ali me izveštavajte. Shvataš li kakvu štetu mogu da naprave ovi insekti? Ima ih na hiljade. Ako Ksena stoji iza ovog napada, onda imamo ozbiljan problem. Zar ne misliš to? Halo? Šta? Da. U stvari, ne znam. Ulriče, da se ti nisi zaljubio onu tvoju tajnu obožavateljku. A, Ulriče? Da, možda si u pravu. Zašto si pričao da sam se zaljubila u Jima? Ako opet budeš pričao o tome, ni pas te neće prepoznati. Elita, čuješ li me? Jasno i glasno. Kako je u stvarnom svetu? Imamo problem.
i sumnjamo na Ksenu. Jesi li nešto primetila? Ne. U pustinji je mirno. Ali ako hoćeš, mogu da pregledam i ostale predele. Dobra ideja. Ja ću za to vreme da uključim skener i potražim aktivirani toranj. Našao aktivirani toranj u šumi. U redu. Ja sam u šumi. Pokušat ću da ga pronađem. Preneću ostalima. Uzbuna! Ksena je aktivirao toranj, a Elita pokušava da ga pronađe. Izgleda da je nešto iskrslo. Jeremy želi da odmah pođemo u fabriku. Ne, stani, Yumi! Hteo sam da ti kažem... Po pitanju tvog pisma. Ha? Ali... Ne, dozvoli da završim. U pismu si napisala da prema meni gajiš izvesna osjećanja i... Ha? Želim da znaš da ja osjećam isto prema tebi. Eto, da rekao sam ti. Ali ja ti nisam poslala pismo. Ako mene pitaš, ovo je bilo neprijatno. Zaboravi na njih. Ne brini. Ma, baš me briga. Pusti me na miru. Ali... O, ne! Wow, svaka čast, Ksena. Jeremy, svaki predlog je dobrodošao. Bežimo koliko nas noge nose. Zarobljeni smo! Hej, imaš li još neku ideju? Skači, hajde! Hajde! Ovo je tvoja ideja! Insekti su osetljivi na mirise! Nisu jedini! Hej! Hej, mislim da je upalilo! Izgleda da jeste! Ko bi rekao? Kakav je ovo smrad? Pitaj Jeremija. Ostavili smo ti poruku, zar i nisi dobio? Šta misliš? Nije mi bilo do proveravanja poruka. Mislim da bi trebalo da popričamo. Znam šta ćeš da mi kažeš. I ne želim to da čujem. Uriče, Sisi je kriva za ovo. Zar misliš da ne znam? Ali zbog nje sam zbunjen. Kad god te vidim, ne znam šta da mislim. Zato ostavi me na miru. Ha? Izgubio se. A Elita, jesi li dobro? Jesam, pronašla sam aktivirani toranj, ali ga čuvaju. Ne mogu da mu priđem. Ne brini, stiže pomoć. Ej, drugari, sačekajte. Insekti su blokirali ulaz u fabriku, a ja bih se radije držao dalje od njih. Ne brini, Ode. Znam što radim. I? Šta sad? Pogodak! Pametno, a? Ova napravica generiše ultrazvuke od otprilike 30.000 Hz. Svi insekti mogu da prime... Fascinantno, ali nemamo vremena. Pokret! Ah. Ah.
Ava, imamo problem. Nalazimo se u srednjoj školi. Ovo se zaustavilo. Zašto? Istrošila se baterija. Šta? Požuri! Dobro, idemo. A Elita, čuješ li me? Krenuli smo. Drži se. Nemamo vremena za gubljenje. U šumu. Transferuj Ulrika. Transferuj Yumi. Transferuj Oda. Brzo, brzo. Skeniraj Oda. Skeniraj Ulrika. Skeniraj Yumi. Virtualizacija. Javi se, Aelita. Javi se. O ne, ovo se ne događa. Vidite li je? Ne, ne još. O, kad smo već kod neprijatnih situacija, sigurna sam da Ulrik ovo dugo neće zaboraviti. Kakav sam ja genije? Mogli biste nešto da kažete? Pažljivo, približavaju vam se tri ose. Budite spremni. Laserska strela! Ostalo ti je manje od 30 životnih poena, Yumi. Ode! Još 80 životnih poena. Ulriče, šta radiš? Probudi se već jednom! Ode, dva neprijatelja spoje desne strane! Laserska strela! Aelita! Ne, Yumi! Aelita! Aelita, jesi li dobro? Jesam. Dobro sam, Jeremy. Yumi, ispred tebe! To! Pazi! Vraćaju se! Yumi! Ostalo ti je još samo 20 životnih poena. Ulriče, probudi se! Ode, jedva da imaš preostalih životnih poena. Sad! Ulriče, jesi li sa nama ili nisi? Znam da si tužan, ali nema razloga. Naše prijateljstvo je jače od toga, zar ne? Ne dozvoli da nas rastave sisini prljavi trikovi. Zaboravi na to, molim te, potreban si nam. Vas dve, krenite ka tornju. Ja ću da se pobrinem za njih. Ha, i bilo je vreme. Ah!
utrostruči se! Ja, udar! Alita! Ja! Uliče, svaka čast! Vrati se u prošlost, sad! Zdravo! Bila sam u prolazu. Pa... Ko bi rekao? Da vidimo. To je... Ovo je poprilično neprijatna situacija, zar ne misliš tako? Pogrešila sam vrata. Da. Sigurno nije. Zašto to nije dala Nikolasu ili Herbu? Oni bi bili oduševljeni.